Pa iz onoga što smo jutros čuli, vlada je procenila da je najveći problem, dakle, oružje. I ako će oni uraditi nešto što će smanjiti, dakle, količinu tog oružja, upotrebu tog oružja na bilo koji način, ja mislim da svi to podržavamo. Ja ako smem sebi da dam za pravo, ja bih rekao da ja bih njih ohrabrio da oni budu odlučni u tome. Ja nisam naravno nikakav stručnjak u toj oblasti, ali pokušavam hladne glave da razmišljam da ako je problem oružje, ako znamo ko su ljudi koji imaju oružje u Srbiji, ne vidim razlog zašto u narednih nekoliko dana država ne bi povukla svo to oružje. Dakle, verovatno će neko reći to nije moguće ili ne znam šta, ali ja stvarno ne vidim zbog čega, na primjer, ne kažu ljudima, svima koji imaju to naoružanje, a čuli smo brojevi su strašni, veliki, da to oružje svi, apsolutno svi moraju da dostave u policijske stanice, pa onda narednih godinu dana neka država pravi reviziju i da vidi da li neko može da to dobije to oružje nazad ili šta već. Dakle, ako je politika razoružajmo ljude, onda verujem da postoji način da se to uradi mnogo, mnogo brže. Sad je potrebno, pretpostavljam, brzo delovati. S druge strane, ovo što je najavljeno sa tim policajcima u školama, ok, dakle, niko nema ništa protiv te mere. Ono što ja mislim da je izostalo jutros i prethodnih dana, to je jedna, rekao bih, odlučnija mera ili politika koja bi se ticala onoga što se dešava u školama u Srbiji. Dakle, potrebno je mnogo tu raditi, potrebno je brzo raditi, potrebno je vratiti pedagoge, psihologe u škole, kao što hoće da naprave te revizije tih protokola o držanju i upotrebi tog oružja. Dakle, mislim da bi trebalo srediti te protokole koji se tiču načina na koje se nasilje tretira u školama. Mi smo imali seriju nasilnih događaja u školama u Srbiji prethodnih meseci. Vlada je formirala neka radna tela, oni su predlagali neke mere, ali nismo videli nažalost nikakve rezultate. I ono što sada bih mogao da kažem, to je da bismo mi voleli da ako se ovo desilo što se desilo, da to bude neka prelomna tačka gde će se reći ovo nikad više ne sme da se desi i mi ćemo uraditi na svakom, apsolutno svakom nivou koji se tiče socijalne zaštite i obrazovnog sistema da se obrati pažnja na to šta se dešava u školama, kako se tretiraju učenici, kako se tretiraju nastavnici, šta je deci dostupno, da li se sa decom o tome razgovara i tako dalje.